U sinoćoj emisiji Zadruga Narod pita gostove je zanimljivi trio koji su činili Marko Janjušević Janjuš, Marko Đedović i Milica Kemez. Milica je otkrila kakva je trenutno situacija između nje i bivše joj prijateljice Tanje. Razmišljala sam zašto su se meni te stvari dešavale. Salon mi je propao, pas uginuo. Morala sam da se oprostim od tog lokala, a vezana sam emotivno za mesto i ljude. Tanja nije obavljala ništa, iako mi je obećavala da će to posmatrati kao svoje. Izgubila je svoj obraz, bila sam joj prijatelj godinama, kao gospođa je mogla da uživa u tom salonu, pričala je Milica. Nisam imala gde nakon realitija, nisam znala gde ću ostaviti stvari, nije poštovala moj izbor, Boru, upropastila je moj posao, lagala je da mi je uplaćivala novac, ne želim ni da se čujem sa njom, nastavila je Milica. Pokrenula sam neke tužbe, nekoliko ljudi je u pitanju, otkrila je Kemezova.